filmovi su toliko loši da ja moram da vozim opet da bi mogo nekako. Evo opet ovaj glupi matchmaker, znači opet ovaj matchmaker, sve desetke, 2 tier 9 tanka, 3 tier 9 tanka, među sve desetke baci. Pa gdje to ima smisla? To isto kao da se ubaci sa tier 6 tankom, vi ste jedini tier 6, ono sve od osmice. Šta radite vi tu? Ništa. Znači, toliko matchmaker je poludeo, to treba stvarno da popravi. Ne smeta mi matchmaker što se tiče igrača, ali brate, tankove, poređajte to da treba da ispade kako normalno da bude, a ne u jednom timu 5 tier 10, u drugom 2. U jednom ovo, u jednom ono. Aj, jebate, znači, teško, ne, to nikad neće oni da poprave, njih baš zabole. Za matchmaker oni mlate pare i prvo da kažem ja da mlatim pare, mene bi bilo briga za matchmaker. Spotovo me ovde, taj pri, neću sad da izvirim odmah, se čeka malo da ne stanem i onda mogu da izvirim možda. Mogu. Ništa ne mogu da spotim, sam ohoho. Dobro, tingovo je u mene, ali ostao je bez HP. Prvi žal sam ga trekao slučajno, naravno. I Lich Paolo je čak i bolje. Zbog tog treka on je stao samo na 4. To sam mogao da budem ja. To sam mogao da budem ja, lagano. Ali nisam, jer sam se pomerio. I znači tu cilja GC, znači GC je ovdje. Znači GC je tamo, da mi da mogu da... Malo bi da završim ovog TDS-a, tako onako izviri opet, oho, a ne, nije izvirio. Znači GC je tamo gore, što znači da... Pa ne znači ništa, GC možda gađa gdje hoće. Uuu, 268 pozadi, čekaj, da li mogu da napravim neki shot? Da li mogu da napravim neki shot gore? I sad je nestao. Idemo na blind. Jedan klip na blind, pa valjda je neka granata prošla. Sad ću opet da se popremo ovamo. Samo i 7 da me ne izblokira, a upravo to i radi. Ne znam da se on povlači da beži. Da li sam pogodio, da li nisam? Čekaj, uff, tebe, četvorku sam mogu ovdje. Je, četvorka je ovdje dole. Ne, četvorka je tamo dole, šta priča. Ohoho, evo ga. Nije me spotovo, ali... Au, brate, kako bi sad sišao dole da ga klipujem. Joj, majko, kako bi sišao dole. Ali bolje ne. Jer mi dolazi ovdje i 7, koji će... Koji je proxy spotovo, nije me proxy spotovo. Molim. Uff, jebote. Nisam ni jednom pogodio na blind, da što sam mislio. Ne smijem ni da skočim dole, brate, ako skočim dole, ja ne da pobegim. Uff, jako zajebano, jako zajebano. Jako zajebano je četvorka i sedmica. B4, jel B4 mogu da dobijem? Ne mogu više zapravo. Mogu ovdje da klipujem ovog lika. Uff, sad će i 7 da dođe na mene gore. I je 4 se penje gore. Arti razvali. Oooo, type. Type mi promašio, ali... Ali on neće. Ne, nemam tim, nemam tim. Vidi gdje tim stoji, vidi gdje stoji 7. Vidi gdje oni stoje, pogledaj. Pogledaj gdje oni stoje. Vidi gdje oni stoje, kad tenkovi stoje tu na mapi, na ovoj mapi. Nikad. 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 Bespotrebna pozicija, nepotrebna, retardirana, glupa pozicija. Što radite tamo? Foch full HP, jak tigre bio full HP do pre 5 sekundi. I 7 ima 700 HP-a, bolje nego ja što sam imao 500 HP-a. I da, sad si ti hrabri, Sam, sad ćeš ti kao
heroj da spasiš Jack Tigra od nekog, od Bečeta, bravo. To su timovi. Boli glava. Tri artiljerije, ne znam da li su išta pogodili. Išta, ne znam da li su pogodili. 4000 damage-a. Džaba, džaba. Ne vredi, ništa, kao da imam nula. Jer smo izgubili. 3 kila, džaba. Sad gdje ima, ne znam ni da uzme kill, ne znam ni damage da napravi. O, bože, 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 bože. Oho, ho, Arti pogodio četvorku, malo kasno, druže, malo kasno. Isi, počemo, rekao je i sedmicu. Drugi semu je na shot. Što je najgore, ovo može još da dobije, samo kad bi on mogao da se okrene. A njemu je mrtav vozač, pa da. Pa mrtav vozač, lepo, lepo. Oho, ho, Arti dobio sedmicu. Oho, ho, bravo Arti. Bravo, bravo. Pošto je pametan, sad loduje. Ništa. Ništa taj neće da loduje. I evo mi sad... O, će da bude dosadno. Hi, hi. Hi, hi. Ti pišeš hi, hi. E, majmune, majmunski. Hi, hi. Hi, hi. Kampuješ tamo na V4 i sam kriven iza... iza onog brda. Evo, gledaj, sad se vratim gdje sam ja on umro. Znači... Naš i7 je pobegao skroz tamo pozadi. Tu je bio i Foč, tu je bio i Jaktikar. Tri tenka koji ništa nisu radili. Mene ovdje napada E4, penje se gore, nikoga ga ne gađa, penje se i7. E vidite da je taj Foč ostao gore gdje treba da bude. I Jaktikar gore gdje treba da budu. On je bio dozgore, ove tenkove ovdje koji se penju, koji su dolazili na mene, E4 i 7. Oni bi njih odrali od batina. Odrali bi ih od batina, nisu, zato što nisu bili gdje treba da budu, bili su gdje ne treba da budu. I tako da sam ja morao ovdje da virim, pa sam morao da skočim, pa sam morao da primim shot od tajpa i zato sam posle bio na shot E4-ci. Morao da klipujem tajpa, od uzgore klipova 268 koji je tu jurnuo. Ali, nevjerovatan tim, stvarno nevjerovatan tim. Ajde VT brate, ubij ih više. Šta čekaš? Što najgore sad će bude situacija da će naš Arti da van shot VTA i onda ima Arti se juri po mapi. Ohoho. Ohoho. Erekt. Ajde vrem, če držiš da ti nemoj da tužiš partiju, samo idi umri, molim te. Nemoj da tužiš partiju, nema potrebe. Da ciljaš ti VTA dolazi iza te. Da, bitno je bilo da kreneš u rekverz da bi mogao da kreneš napred, a? To je to razmišljanje. O, može da van šote VT-a nego... Evo jebi ga. A VT mu sad lozi što ne tamo strano se to postao, pa da. Jo, šta bi rekao sa sve ovoj sedmici? Šta ti im nekom rip da pišeš da jedeš govna pa ti si najgore izginuo? Ti si zadnji izginuo zato što si pobegao kao pička. Ja moram da psujem, ja šta ću, ali moram da psujem. Ovo je čak i dobro. Koliko znam da... psujem i da se nerviram kad smo ti imao i ovakve pitanje. Ohoho! Ohoho! Šta bi... Pa da. Samo da im... Pa vidi VT gdje je bio. Znači, samo hoću da vidim... šta je napravio moj tim? Teta i sed. Evo ga, evo ga! Evo ga morona moronima. Evo ga. The Forgotten Nightmares, such clan, stronku. 700, 600 damage-a je lik napravio, drugi 733. Dobro, AMX je van shotovan. Ne mogu baš da ga krivim. On je van shotovan. Bečet. Bečet nije van shotovan, ali je dva shotovan. Dva šela je primio, znači to je vjerojatno bila dva arti, ali opet, brate, ne znam, i 7 600, taj povaj 600.
i 7200 foč, to je najfočiji. To je imao dve, to su dve granate. Amoreko i sedmicu, vjerojatno ga je pogodio i Amoreko. To je to. To je onaj demič koji je napravio kad je, kad sam ja umro. Paton 2000 u redu, GV 3000 u redu, ja 4000 i Paton 4700. Nemam reči, stvarno nemam. Nemam reči. Dobro, šta ću. Hajde probam. Probam E25. Top tier matchmaker, 3 Artija. I uglavnom zatvorena mapa, tako da Arti vjerojatno neće previše da gađa. Biće ograničen koliko toliko. I sad... Staću... Sad, ako naš neki scout bude išao da spotuje njihovu stranu kad prolaze, ja ću da naš scout ide levo, brate mili, šta ćeš ti, i drugi. Ma GG, dva scouta idu, idu levo. Tamo nema šta da se spotuje, stvarno ne znam šta će tamo da rade. Tako da niko neće moći da spotuje, možda će stvar da se zaleti preko, staću ja ovde. A ako neki slučajno neko njih bude spotom kad prolazi, mada... Teško da će bilo ko to da spotuje, možda će ipak stvar da spotuje. Ajde se čekamo. Ona nema šanse znači da spotuju kad pucamo odavde. Nema šanse. I... Izgleda niko neće spotuje. Komet se zaleteo, kasno sam vidio. Komet se naš zaleteo... to je možda i loš potez bio. Njihov komet ide preko mosta. Ja ću njega da sačekam. Samo što neću moći da igram sa neke distance, zato što jedino da, da, nemam gde da stanem. Au, i T25 dolazi ovdje. Morat ću ipak sa distance neke da se pomerim, tamo neke bužde uhvatim da ga deram odatle ako mogu. Jao, vidi šta je meta, jao, KV85. Jao, nemoj da silaziš sada dole. Ne. Da li ima neko da mu pomogne da ga ih snajpam čas? Mislim da nema. Dink! Molim, brate! Koliko me nije htjelo! Ju majko mila, koliko me nije htjelo! Bože boš, a Komet je sad ovdje došao. Da, tu drugu stranu smo im kao dobili, ali Komet je ovdje došao i... VK meni može da pomogne, samo... Tu je sad prvi Komet i T25 zajedno. A djavo je sad, brate. Komet je full HP. T25 isto prišao. A put sam brže od kometa, naravno, ali... A ujebati. A ujebote! Svukao sam se, T29 je negdje dole. Tigar naš izgleda ubija Arti. T29... Sam baš zanimao gdje je otišao jer... Aha, evo, mogu njega da gađam. Ako se namestim lepo i ako ne cilja mene, a... Cilja ovdje negdje do kurca. Dva puta sam ga zapalio, jedi gov na KV2. Pa što kradeš taj kill? Sad će njega, mrš! Mrš! Čuk,
dva puta lepo zapalim te 29 i dođe HV2 koji ima mali top, da ima trolku ne bi mi uzeo drugi kill. Evo vidi naš arti, ubi njihov arti zato što njihov arti nije mrdao. Zadnji put bio spotovan gore i nije mrdao uopšte. I naravno je to naš arti iskoristio i ubio ga lepo. Sad će ti krta skoči preko na ovog M41. Dobro, ovo mu je one shot. Tako da... pa sad jedino ko se tigar u sere pa ne smije da primi shot od malog artija. Pa ne budu uopšte ni probao da pređe preko, ali ja ću da probam. Ja ću da uletim pa ću da ga ramujem. Biću brži od T67 koji... A sad si hrabar kad sam ja došao, jeli bre. Mrš! Ha, nisam poginuo. Kako nisam poginuo? Da, sad je bio hrabar, čim je vidio da ću da uletim, da ubijem tog lika, tiger odmah skočio preko, ali za to vreme naš arti je ubio tog artija njihovog. Prva klasa. 2800 damage-a, 3 kila, dobra partija. Ok, je bila partija, bilo je malo gusto kad mi te 25, koliko su me te 25 komet napali, ali preživio sam. Dobro. Evo jedan tank koji ne igram baš toliko puno, ali ok, tankić nije loš. Francuski medium, AMX-30P, nešto ga slabo vidim, znači u partijama, jer nije ništa posebno, nije uopšte loš, naprimjer po meni bolje od Centuriana. Od ovog Action 10 i... šta znam, nije loš tank. Nije loš, 7.36 puni, precizan je. Nije baš brz kao B4, ali brži je nego ruski medium i tu je negdje slične brzine kao TVP. Znači tu smo negdje sličnih brzina. Armor nema ništa, naravno. Ali tank kao tank nije loš. Šta znam. A brate, TVP... da, spotovat će naš scout, ali to ne mogu da ga gađam. T-71 možda mogu. Promašio sam ga, da li me spotovo. Svi ga maš, evo ga, nekoga je pogodio i... ohoho, ovo je bolja meta. Dingo sam Centuriona nekako, okej. I oni odigraju agresivno dosta s njihovim mediumima, znači... i naši neki su uleteli dosta agresivno i naš Centurion je uletao mnogo agresivno, da li je trekovan, da Centurion je mrtav, to što je odlučio da skoči preko i trekovali su ga, nije teo do sada da se popravi izgleda. Da, sve artiljerije su im ispotovane, u stvari VT im je otišao na A1, znači tog VT mora se pazim kad budem probao da izvirim ovamo, ali... mogu sada da dobijem. Trebao sam loadem he granate sada za tog ruva. Da, njihove te sad dere našeg, koga ono dere, ali neko je sad odrao upravo. Četiri. Gubimo drugu stranu, znači u stranu moramo da pušimo, samo... Ok, znači VT će da padne, verovatno, ako ga...
Biće ga 75 valjda, ali ako ga ne ubijem, on morat ću ja da idem. Morat ću ja da idem, ubijem tog VTR ili Type. Jer taj VT je velika pretnja. A on ako stane tu gde je sad i bude dalje nespotovan, on može da napravi cijel klip da ne bude, da bude da stane nespotovan. I onda, eno ga i Arti. Sad Type ovde nije uopšte morao da rizikuje, jer on... Ipak, tank sa malo HP-a. Ja sam mogu tog VTA sam da ubijem jako lako, dok on će da se namuči, čak znači prišao je primio shot bez veze, iako nije morao, da se trebao je da loadem lepo je, brate, pogodi ga jednom da ga završim, ajde. Brate, pa pogodi ga taj! Kasniš taj, kasniš. Aj cilji dalje mene, a? Aj dalje mene ciljiš, pa da, brate. Sad sam ostao na shot, zato što taj... Prim shot od dva šisketa, naravno da je on bio, da je bio pun i da je čekao da mu neko dođe. Kao što je lepo sačekao mene. Sad sam na shot svima. Špic, ne znam gde je, njemu sam na shot, njemu sam na shot. Ali da, naš Centurion ovdje kupi HP, izgleda je opet rekovan. Da, on je opet rekovan, znači da je Centurion... Ja sam prvo izgubio sav HP. U početku sad nemamo nikog da ide da resetuje bazu, ja nemam HP-a, TVP naš full HP skoro. Njega briga, TVP ide i nazad, čoveče. Pa dobro, jako puniš, možeš ti da kreneš nazad. Brz si. Bar da spotuju bazu da Arti resetuje. Evo i ja mogu odavde to probati. Kakav low roll! Kakav jebeni low roll! Či, gori low roll nisam vidio skoro. 290 sam ja njemu skinuo, gde je prosjek 390. 290 i pritom ga zbog toga ne ubijem. Ali dobro, ubili su ga... Ubili su ga, ne znam, koliko je već ubio, nebitno. Ali... F7 više nemam ovde. M7, ali FE, ako budem spotovo nekako sad sa sredine, moći ću da ga gađam opet. A taj 7 je mrtav. Aha, evo ga FE. Mislim da ga imam sad. Da, sada ga imam. Sad sam ja vjerojatno spotovan, ja sam spotovan, sam onaj zoni pucao. Mrtav sam. Ali, valjda mogu da dobio sad partiju, znači... Ja sam napravio 4150 damage-a. I 750... A oni su svi na shot... FE-u, koliko... Sad zaboravio sam koliko sam... Koliko HP-a ima FE. Type 61 malo pre kad se zaletio, kad je vidio da je VT meni na shot, umjesto da je išao na 2-6 keca, da pukne 2-6 keca, da ja završim 2-6 keca, dok ja napunim opet, jer 2-6 keca, to što sam ga ostavio na shot, stigo je da me pogodi. I sad možemo lako da izgubimo ovu partiju, ako imamo 3 arti, ali niko neće da spotuje. Niko neće spotuje, naši Sam i dalje stoji u bazi, ako nema nikog, znači niko neće nam napadati sad bazu, on i dalje stoji ovdje, mogu da priđe da je 50B, da dođe sa ove strane, jer FE neće da mrtvo odatle, FE će tu da bude i to je to, dođe sa ove strane da uhvati špica ili T-54-ku, da, o, džaba, još su u platunu, njih dvojica su u platunu. Kako ne možete zajedno da se dogovarite, da krenete, da... Ne znam, stvarno ne znam. Na kraju će naš bečet Arti morati da spotuje. Evo, uleti brate, primi shot i ubij ga. Primi shot i ubij ga, nemoj da nam Arti umre. Majko mila, idi. Vidi ga, ti ga puštaš da pobegne. O bože me sačuvaj, znači... 2-6 kec, bravo care. Bravo, care, 2-6 kec je ubio Arti, ubio MX-a, ali ubio TPD-4-ku, ali zato će sad Špic da ubije njega, nažalost. Špic puni. Au, ne puni. Ne možemo da se sakrije, još me... Sad bi možda već stigao da napuni, ali mu je punilac mrtav. Bravo, 50B, konačno si vidio da je Špic spotovao na toj strani. Evo ga i FE na shot. Uff, ne znam što je to FE pucao, ali FE na shot. Bečet je vidio da je FE pucao. Bečet sad možda ga uvija lagano. FE prespor da ide u rikvrca, Bečet.
Samo molim te na cilje, nemoj da snapshotuješ. Molim te, molim te. To je snapshot, brate, zašto ne na cilje? Šta teli se? Koliko glup možeš da budeš? Tank je pucao, tank puni 25 sekundi. Ima, bravo, sad idi tako da možda te pogodi, nema potrebe da idoš dole, a? Vidi, i 50B je odustao od špica. Ne, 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 ovo nije normalno. Ovo nije normalno, ovo nije normalno, i sam i dalje... Nemam reći, stvarno nemam reći, stvarno nemam reći. Koliko glupi možda budete? Koliko glupi možda budete? I sam, koliko glup možda budeš ako Efe dolazi sa te strane, ti mu dođeš sa spoljne. I sam, idi ovako. I sedam, idi tu. Pa brate mili, dva tanka ne možda ubijete jedan tank koji je na shot. Koji nema kupolu, koji ne može se okreći, upadneš, flankuješ ga, brate, on cilje na jednog, drugi zleti. Pa nemojte sa iste strane da dolazite, pa koliko možda budete glupi? Jo majko, mila. Znači, evo klipi da je traje 10 minuta, ja sam poginuo pre 3-4 minuta, ali... Znači, ljudska glupost nema... Nema granice. Stvarno, ljudska glupost nema granice. Arti ga promašio, bravo Arti, sad jedan s jedne strane, drugi s druge strane, i ćao. I dok cilje jednog drugi ga napadne, šta je tu komplikovano, ne razumem. Vidi, ćao, ćao, jao bože, jao bože, jao bože, jao bože, koliko si glup, 50B, jao bože, i 7, koliko si glup. Jao bože, jao izgubit ćemo partiju, jao izgubit ćemo partiju, dingovat će ga lik opet. O majko mila, o majko mila, jo majko mila. Jo bože mi sačuvaj znači. Znači ja ne mogu da verujem. Znači sad dođem i da izađem iz graže da igram nešto drugo jer ovaj sad špicima da beži. Špicima da beži, a i sve neće da je kepo. Pisao samo da ide da kepuje. Ima vremena da kepuje, 4 minuta do kraja partije, ovo može do kepa stigne za minut i pol ladno. Minut i pol treba da se iskepuje baza. Samo ovo sad ima da smara, znači... Dobro, sad neću gledam nešto na telefon, znači partiju ne gledam, ali pričam i dalje. Samo nadam se da će da iskepuje. Ooo, špic potovan! Samo idi kepuj, samo idi kepuj. Nemoj da ga juriš, idi kepuj. Koga je? Sad... Car, kakav si ti car, kako snapshot radi, ali za to ne možeš da probiješ bok FP-a. Ja. Ja milina, stvarno. Jebate, ne mogu da verim. Kako ga je lik u pokretu razvalio. Da vidimo, 4150 damage-a, okej. Taj i7 je napravio 1000 damage-a. 52 3000 i to je 50B 14 ispaljenih samo 3000 damage-a, 9 probio i 7, 8 ispaljenih, 4 probio, znači oni sve upola. Neverovatno, stvarno neverovatno. Ali dobro, vidjeli ste, MX-30B kao MX-30B, ok, tenkić, precizan je, nema armora, ali je brz koliko toliko, brži od ruskih medijuma, onako, nije loš tenkić, zanimljiv je neki put za igru. Dobro. Sjebam malo matchmaker opet, ali... Znači, stvarno čudni matchmaker i nešto u zadnje vrijeme. Ne što se tiče što je tier 10 i to, nego što... 2-3 devetke, ali zato 6 tier 10 tankova, pa to ne ide nikako. Da je 2-3 desetke, a 6 tier 9 tankova, to bi bilo okej. Ovo je malo glupo, stvarno je glupo. Gledam, imamo jednog medium tanka, mi imamo... Dva i dobro je ovo. Dobro je, obojica dolaze ovde. I
Ja ću da rizikujem toliko da ću prvo da pređem na drugu stranu, zato što imamo prednost medium tankova i probat ću da prođem skroz do kraja, probat ću da spotujem i ako neki njihov light dođe kod mene, ja ću prvo da ga zveknem za 1000 i da ga neko od mojih završi, to bi bilo najbolje. E sad, da li ću ja da budem spotovan kad prolazim ovde, moguće. Nisam spotovan, možda niko njihovih nije ni krenuo ovamo. Da, Bulldog je ostao pozadi, sad ću da se popnem gore. Oooo, T49, nemoj, brate, nemoj. Neću ja tebe, nemoj niti mene, ajde, može. Neću ja tebe, ali moj će tebe, bez brige. Probaj da gađe nešto. Promašio sam, što nisam čuo ošao. Završit će ga naši. 50B sa boka, dere na 140, taj 140 je mnogo zaletio sad, realno. Mnogo je ovdje rizikova, zaletio se previše, sad ću ovdje se zaletim jer već vidu, pa moram i ja ako hoću neki damage. Sad baš 50B-a da snajpujem tamo, to baš neće da ide, ali MX-30 bih htjela da odvalim ako mogu nekako. Arti, ja bi opet MX-30 jer on mi je nekako lepša meta. VT, ja bi opet nekako MX-30, bro. Kakav snapshot i zapalim lika. Brate, mili, jebote, pomagajte, gdje ste? Brate mili. Brate, jel može neko da ubija tog 50B-a? Konačno. Ja sam napunio i... Dobre. Čudi me da ne onaj nije izgorao do kraja MX-30. I... Dobro, ubit će ga sad lightweight naš VT tamo, ja bi radio sad da gađam VT-a nego da trošim shell na MX-30 koji je na koliko, 100 HP-a. A izgleda da ću morati jer niko drugi ne može. Ja mogu, ali radije ne bi, sorry, više ne mogu ni ja. Ne znam što naš lightweight ide onako široko, sad VT možda ga gađa. Da li se njihove četiri vraća nazad ili ne, pojma nemam. Da, MX-30, juri lightweight, ali brate, lightweight možeš da ga... Ne možeš. Dobro, ubio ga je, ali VT... VK. Daj, kurac, sad će da me ubio. Dobro, nije me ubio, spotovao sam Arti. Znaš kada ću ja taj Arti da ubijem? Nikad. Ne! Koliko sreće imam. Koliko sreće imam. Da li on puni? On puni. Koliko sam sreće imao. Dobro, ja sam umro. Napravio sam 2500 damage-a. Či stvarno, imao sam mnogo sreće u partiju. Imao sam stvarno mnogo sreće, prvo što ono 13.90 me jednom dingovo, 50B me promašiti 2-3 puta, posle, dobro, zapalio sam 3, daj mi 30, ajde to, ali kad VT prvo me promašio, ja mislim, pa me dingovo, pa je onda ubio 13.90 ili koga već, i onda nije imao dovoljno granata da me ubije, pa sam ga zveknuo za 900, tako da bila je lepa partija. I... Gdje onaj VK gleda... MX-30-90 gleda, ne puca godine, možda ga... Pa, probio ga je, super. Super, Škoda. Vidimo napada... Mausa i... Da li mu ide dobro? Jo, kako mi se igra Škoda, znači... Prejak tenkić. Jako je tier 9. Jako ima granatu manje nego tier 10 tank. Svano je prejak tenkić za svoj tier. I kad upada u desetke pravi čuda. I... Imam kredita da ga kupim, ali nemam posljedu, zato stvarno se razmišljam da li da ga uzmem opet.
Ali malo mi fali da istražim ovaj tier 9 arti pa moram njega da kupim, jel ne znam, stvarno, šta ću. Da, ovo je dobijena partija, ostavim je VT kojeg sam ja ojadio, ne znam kog sam ga stavio na 500 HP-a. Aha, dobro, neko ga je pucao posle toga. I škoda ga je završila, naravno. B4 sam pogodio i nisam ga probio, nekako ga nisam probio, onoga arti, ono kad sam pogodio, kad je odmah posle toga je VT skočio na mene. Stvarno ne znam kako ga nisam probio, pukao sam ga samo za 450, 440, koliko već. Završit će ga naš 1390. Jah tigar ga završi, dobro. Dobro, sve u svemu bila je okej okay, partija. Puno sreće sam imao, ali mislim kako sam imao to damage block by armor, to baš me zanima. Druga klasa, dobro. Damage... Kako nisam imao onda damage block by armor kad me VT... Brate, hits received 7. Kako damage block by armor 0, pa 13.90 me je dingovao jednom i VT me je dingovao jednom. Znači, nisam šunta, mogu da vratim replay, pogledat ću baš snimak. Znači, ja sam ubeđen da je mene VT dingo, dingovao me. Dobro, ne veze, sve jedno... Lepa partija. Tako da, dobro. Dobar tank, dobra partija. Sam vidio da sam usjebao nešto. Dobro, topi Nishanjiju. Bečetu, topi Nishanjiju. AMX-u, da AMX-u sam zapalio. Koliko je on izgorio? Za 780. Pa dobro, kao da sam ga probio od prilike. Pa da, dobro, nije loše. To je bio snapshot na AMX-30. Evo mapa koju baš i nešto ne volim mnogo. Sa to je 49. Uglavnom ne volim ni s jednim tankom sa heavy-ima i okej, okay, ali sa medium-ima je mnogo rizično kad se igra na ovu stranu. Ali to igraju medium, jebi. Ali dobro, idemo vamo na sredinu, probat ću spotting kad prolaze ovde gore. Ja nemam optiku na ovom tanku, ali opet mislim da imam dovoljno view range-a svejedno da ih spotim dok se penju. I... Ako mogu da opalim nekog u bok kad se... kad prolazi. Da vidit ću. Au, brate mili. Bravo, svaki čas za vožnju. Nemam reći. Fuck this physics. Physics. Yes, fuck this physics. Jo, bože. Možda sam trebao da odem još malo napred, možda ih ne budem spotao. Da, nisam spotao ni bulloga. Nije ni on spotao mene. Bye bye! Sad sam spotao. Znači nije me spotao, to mi je jako čudno. Čudno mi je što ja nisam spotao nikoga, ali... znači stajao sam tu na otvorenom, nije me spotao dok nisam opalio. Znači opet da stanem. Možda bude... Stvarno ne znam kako mi nije spotao. Ovih T49 možda dolazi kod mene. Možda i dolazi. Da, njihov arti dere naše tankove tu. I... Naravno, ako neko sad krene na mene, ja sam mrtav, jer apsolutno nemam nikog ko može tu negde da mi pomogne. Naši pušaju i jako loše pušaju. Da su, da isfokusiraju TVP-a i posle možda, da, ubiće oni TVP-a, ali... Sa njihov T62 isto radi nešto čudno, uleće kad su već svi naši tu. Spotovan sam sad, spotovan je taj T62, a T49 evo ga ovde. Da, nemam ga, ali imaću ga ako krenem na njega, spotovat sam i dalje. Dobro, sad već vjerojatno više nisam spotovan. Probat ću da ga... Dobijem, kill jebi ga. I idem sad dalje, da njihov arti... O, rume sad ingo. Znači njihov arti Odrao naše tankove ovde, apsolutnik je odrao. Mora sad da čekamo B4 da napuni pa da napadnemo u 140. A Ru je tamo znači, evo ga i arti. Ja mogu možda, čekaj, vidio sam da mogu da dobijem arti, kako sad ne mogu. Dobro, ne, sad ću 140 da flankujem jer nema niko da me gađa iz njihove baze. Dobro, naravno nije
nisam ga probio, nisam ni očekivao da ću ga probio tako u bok. Naši će to da oderu, sad ću da ga zaobiđem da idem na bazu Rua da probam da ubijem. Šta rade vi naši? Pa napadnite ga! Jebote! Ne veru. Kasno, Bečet, kasno! Znači, ne znam što ga nisu napali ranije, Bečet je bio napunio... Pa to nije... Ne znam, ne znam, okej. Sad kad mi bude Arti opet sveknuo... Kukaću. Evo, ovaj Arti beži, neću ne prvom da ga gađam. Sorry, mogu bi jednog. Ne znam gdje je Ru. Pa to, daj završi ga, molim te da nam ne smeta taj. Ja da idem da hvatam Rua. To, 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 bravo, bravo. Sad Ru gdje je pobegao, to je pitanje. Mislim da je Ru ovdje gore. Ne, Ru je otišao skroz iza, vidi ti Ru da je otišao. Ja i sam ne mogu probijem u leđe sa HE granatom, nikako najvjerojatnije. Ali probat ću. 477, pa lepo. Više, mnogo više nego što sam očekio, super. Šta više. Ali kakav low roll, još sam ga removo, još sam napravio, probio sam ga sad zadnjom, ali je bio roll, jebote, low roll, low roll. Bio je low roll, pogodio sam ga za 815, koliko već je bilo, sranje. Prva klasa, ali, dobro, 6 ispaljenih, 6 pogodka, 6 nazovi penetracije, mada nisu to sve bile penetracije. Nisam se, a ne, nisam se za 350. 140 za 350, Arti sam ubio, dobro, uhoh sam za 447, bilo bi penetracija da je ono, šta sam sve sjebao, amorek, trek, turret, trek, komandira, drivera, loadera, Ru, dobro, kupolu, znači Ru sam zveknuo, znači sa ramovanjem sam skinuo bilo oko 150 i više, i nisam mogao da ga probijem, nevjerovatno, i koliko sam ga stavio na malo HP, baš na malo, 50 HP, i ovog ono sam ubio za, što sam ukrao B4 kill. Ali dobro, dobra je bila partija, super je bila partija, što više koliko je to bilo van 8, to je bilo 5795, super, super, lepa partija, naravno 149, obično su sve partije lepe. Ništa sad za ovu partiju 149, ne mogu da igram levo, jer mi nemamo, imamo dva medium tanka i to su osmice, a oni imaju platoon, a T10, Paton, Škoda koji će najvjerojatnije da pušaju drugu stranu, to je donju stranu. I onda nema uopšte smisla ja da idem tamo i naši tankovi koji imamo S-75, T-30 i VT, znači ta donja strana ne može se dobije nikako, zato svi su odlučili da idu za grad. A ja sam došao ovdje da napravim neki shot ako neko bude spotova, mada ja nisam baš najbolji za spotovanje, mislio sam da će Ru to odradi, ali dobro, evo njihov T-49 koji se kurči. Dobro, ja ga nisam probio, ali drugi T-49 ga je probio. Uglavnom, odvalili smo ga. I sad... sad više nisam spotovan. Ću opet da stanem tu negdje gore. Ali... nema ja dovoljno vjurenče da spotujem ono tamo. Ru ima, ali... možda Ru bude sad spotovao. I morat ću jako brzo da se sklonimo odavde jer mi ćemo drugu stranu, kao što sam rekao, ohoho. Ćemo tu drugu stranu, ohoho, T-34, još lepša meta. Dobro, nisam ga probio, jako sam ga pogodio u leđa, možda je palo u kupolu ili tako nešto. Nije ni bitno, znači drugu stranu ćemo jako brzo da izgubimo, evo već su odreli Jak Pantera i Bulldog je tamo, znači moramo grad da guramo. Moramo grad da gurnemo, ja kao light moram nekako tu da sad nađem neku ulogu, pa da branim bazu jer o, RHM. Jebika sad, brate, RHM nestao. RHM Ferdinand snajpuje pozadi. Nema veze što tu imaju 2-3 tenka koji snajpuje pozadi, to je najvjerojatnije sve što imaju ovde. I zbog toga mi stvarno moramo da gurnemo u ovu stranu, jer ako to ne uradimo,
Ako to ne uradimo, doći će nam sljedeća jako brzo i onda neće baš da bude lepo uopšte. Ajde, 30, idemo da završimo tog Pershinga. Ja ga probijem, ti ga završi. Može, dogovoreno, dogovoreno. Tako, tako. E, nisam ga probio, ali ajde, te 30, razvali ga. Ajde, razvalite ga, što čekate. Sad sam safe od onih kampera pozadi. Ali, i dalje sam proxy spotovan od Pershinga. Možda i nisam. Možda i nisam čak, ko zna, ali RHM da bi ja sad teo da razvalim. A zašto ne ciljam? Naravno sam promašio cijel tank, druga strana kao što sam rekao pada nam jako brzo i onda moramo... Rekamo, ne znam da li ima ono veliki top ili mali, ali sve jedno. Sad ću opravno da prođem, da imamo T29. Da zveknem T29 za 1000, ako mogu. Ako mene sisjebe. Nemoj da se odupiraš T29, nemoj. Nemoj da se odupiraš T29, nema smisla. RHM i dalje živ tamo, on je na shot otprilike. Hoću njega sada da probam da ubijem, T34 najvjerojatnije već pobegao. Tako da je taj RHM tu sam, verovatno, zato ću prvom samo da preskočim da ga ubijem ako mogu. Ili će to naš 13.90 uradi, nema veze kog god. Da T34 beži nazad. Sam spotovan sad, nisam izgleda. RHM, čao. I ubit će oni T34, kada ću već da se vraćam nazad u bazu. Kao što sam rekao, znači tačno sam rekao, njihov platun jedan ima da gurni drugu stranu. Sad mi možemo i da kepujemo. Zapravo naši, bilo bi dobro kad bi naši počeli da kepuju. Naši da počnu da kepuju, ja ću da stanem ovdje kod ovog brda kad oni počnu da kepuju, da resetujem baš ono u zadnjem trenutku kad zatreba da se izvuče partija. Ali... Čekaj, sam na moj bušu ovdje, možda me ne budu ni spotovali. Pijem Škodu ako mogu. Da, nisam ga probio, ali... Tu i T3400, sad će oni da napadnu ovdje ili neće, da jer su... Su obojica, Škoda je na shot, Paton je na shot, ali Škoda opet igra agresivno. Što je jako zanimljivo. Ou, brate, T34, ti možeš da probiješ, ne znam zašto nisi. Ali Škoda je meta glavna. Škoda mene može da ubije iz... Dobro, sad sam ostao na shot, ali resetovat ću ih sljedeći put. Nadam se, stižem da napunim... Stižem da napunim, resetovat ću ih, samo da mene... To sam resetovao, moram resetujem onog iza. Znači moram sljedećim šelom da resetujem onog iza. Jako zajebano, brate mi. CDC. Kurac, bre! A dajte, mogu! CDC, mislim, mene spotao sad. Nisam teo da izvirim u isti buš, iako mi je bio sigurni. Ne znam što sam se tako zajevao. Ne znam zašto sam se tako zajevao. Ne verujem. Mogla da bude mnogo lepa partija. Stvarno sranje. Ali jebika. Da su naši kepovali, naši nisu uopšte ni kepovali. Vidi ovo. Nula, nula, nula. Naši nisu, stvari kepovali su, ali nisu, da mislim, nisu sva trojica ušli u kep, jer... Nisu sva trojica ušli u kep. Da su sva trojica bili u kepu, mi bi skepovali, zato što njima je kepovalo dva tanka. Ja sam resetao jedan tank. Da su naša trojica ušli u kep, taj moj reset 1 bi bio više nego dovoljan da njih trojici skepuju cijelu bazu.
prije nego što ova dvojica iskepuju. Ali dobro, jebi ga. Ne može baš svaka partija da se dobije. Znači matchmaker je stvarno poludeo. 1 tier 10, 1 tier 9, sve ostalo osmice. Mi imamo čak i 1 tier 6. Znači matchmaker je stvarno, stvarno poludeo. Idem na brdo, neću da se popnem gore, samo ću stanem dole da čekam nekog njihovog medijuma da proba da se penje, da ga zveknem ako mogu. A, što ja ne dobijem ovakav matchmaker? Mislim da sam svega 5-6 puta dobio ovakav matchmaker kad sam top tier. Da, tako nešto. Imamo dosta medijuma, s druge strane oni... Pa imaju, ali imaju manje nego mi. Sve jedno, ali oni imaju tier 9, tier 9 medijuma, mi nemamo. Tako da staću ovdje ipak za početak, napravim shot ko se bude penjao gore. Samo da spotuju na vrijeme. Samo nemoj CDC da blokiraš, molim te. Puši ga bre! Kako si me zajebo, brate, kako si me zajebo time što si jama rekao. Kako bi ga ja zveknuo kad ti nisi jama. Jao, sad se ovaj penje. Sad se ovaj lik penje. Taj lik se baš ne penje na najbolji mogući način. Ne, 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 ne! Bravo, bravo CDC, ti... Kako nemate ljudi osjećaj da neko tu, da neko drugi ima da puca. Puši ga bre! A puši ga bre, jedo... Dobro, ono što je prvi jamo rek bio, to je super bilo za tog lika, naravno. Jebi ga napravio je dosta damage jednim shotom. Pa onda hoću ga gađan CDC-a, ne mogu da gađan CDC-a. Zato što se našao pametan naš... Ne znam koji je već bio. Da... Što smo ošto oko cilja koji ja ne mogu da probiti. Neki put može u sere da se probije tu, ali uglavnom ne. Mogu sam da ciljem, mogu sam bez veze da bukam. Dobro, izgubili su tier 10, što je super. Izgubili su tier 10 jako glupo, što je super za nas, naravno. Ali, toliko prilika sam imao dobri, znači 2-3 super prilike i mora to neko da izjebe. Vjerojatno imaju nekog TDA iza kojih kampuje, ali ja opet rizikujem da dođem ovde i da zveknem vrhama. Ali ja bi da zveknem ovog lika koji će da beži odavde. Ili ne? Te i on je. Jedi govna. Jedi govna RNG. Da jedeš govna RNG. Da jedeš govna. Znači stvarno RNG da jedeš govna. Sad ću se pretvorim. Malo je falilo. Malo je falilo, ali RNG jedi govna. Nek se trekuje. Volim je kurec. Znači jebe mi jebeni RNG. Sve ispromašivao. Prvi shell koji sam mogu da razvalim, ja promašim, tj. Ne promašim nego naš lik amo rekuje njihovog lika i naravno tu nema damage-a. A ja sam pritom opalio bez veze, mislim nije bez veze, ja sam gađao da ubijem tank. Sad ja mogu ovog AMX-a da probijem, samo da ga stignem, iako ga uopšte i... Da, naravno da neću ga probijem jer nisam teo da sačekam malo da mu dođem u leđa da ga zveknem lepo, nego ja žurim. Žurim da uzem damage, žurim da uzem kill i uopšte ne napravim damage. Ferdinand. Vidio, ovaj je čak i ubio ovo. O majko milo. Kako te je ubio? Meni nije jasno. CDC je flankovo tog AMX-a. Kako taj CDC nije ubio AMX-a? Kako? Kako? I dalje nisam našot Ferdinandu. Ali... Ne mogu da ga probijem, nemam hit. Sam to kreće za mene, pa naravno da se kreće za mene. Ma da, brate, idemo. Ludnica. Stvarno sranje partija, ali stvarno je sranje. Da li naš TVP ne može da ubije iz trojka? Ništa, ubit ću je ja, ako ne bude mogo da je probije. No dobro, ubio je ovaj drugi. Ferdinand je dalje ovdje, vjerojatno me čeka.
par, ni jedna penetracija. Koliko je bilo dobrih šansi. Koliko dobrih šansi je bilo i... ništa, ništa. Dobro. Čekaj, paš da vidim. A da? Sranje, znači stvarno, stvarno sranje. Lightweight naš 3700, nekže jer ja mu rekao full HP CDC-a skoro. Da. Dobro, ne vezim. Nastavljam s T49 i opet dobar matchmaker, ok mapa, ništa posebno, ali ona strana je bolja. Pa idem tamo polako pa ću da vidim šta ću. Mi imamo tier 6 starti. Ne bi idem dole, da se zaletim nikako, nemam dovoljno dobar view range da spotujem, a da ajde kao... A neću odatle da spotujem, nego će ostanem ovdje na uglu, pa kad budu virili tamo iza njihovog ugla, da ih onda spotujem, ajde. Možda ih i odavde spotujem, šta znam. Mada ja ću budem spotovan ako neko izviri ovdje. Da, nemam dovoljno dobar view range na ovom tanku jer nemam optiku. I onda je jako teško spotovati. Spotovan sam. Znači neko je prošao ili je neko stao na onom uglu, ja njega nisam mogao spotiti. Ma ja tamo. Da, 1390. O, T43 se udavio. I vidite, sad će taj 1390 možda opet stane tu na... Kako kao je neko drugi spotovan? Da, zato što je pucao. Granata je išla gdje treba i nije pogodila. Ne mogu da verujem, stvarno ne mogu da verujem. Lik nije mrdao. Gađao sam gdje treba i nije granata pogodila. Da me ti zezaš. Taj neće više tu da izviri, sigurno. Znači, sigurno. Znači da li ošte da li treba da možemo da gurnemo u drugu stranu jer... Sekunda. Ko je mene sad spotao? Pa to me je spotao. Možda može da guremo tu drugu stranu, oni guraju onu drugu... Ono... Guraju onaj sneg, naš T10 ovdje gubi HP od njihovog T10, ne znam kako, a ne pravi im damage, primio dva shota, dobro, sad je napravio opet shot. Taj 10, znači moramo da ubijemo koji izgleda sam, ja ću odoći gore da prvo da ga zveknem ako mogu. I jao, T34, dobro, nije strašno, nije strašno ništa, ću ja tu da im smetam. Pa, vidite, sad ja mogu njega možda da dobijem. Nisam ga probio, ali ostavio sam ga na shot. I sad jedan samo treba da izađe da ga završi ekstra. Super, T34 je sam, T34 je sljedeća meta. T34 ta igra agresivno, tu nema nikog ovdje oko njega. Sad ću ja da izvirim da probam da ga završim. Da ću da ga završim. Molim! Evo, opet počelo sad glava da me boli. Znači, o majko, kako je to nisam pogodio? Kako ja nisam pogodio T34 sa 2 metra, ej! 1390, probat ću njega. Ovo mi je... Ne, obrisat ću igricu. Ja ću da obrišem igricu. Ja ću da obrišem jebenu igricu. Nem reči, nem reči, uopšte nemam. Apsolutno nemam reči. Ali, apsolutno nemam reči. Sad je HTC hrabar. Ferdinand nam dolazi i ja sam lodao sad hit za tog Ferdinanda jer ja u bok mogu da ga probušim sa hitom. Sad ću to i da krenem i da uradim. Dobro. Znači brate nema potrebe da se... Tako. I idem na arti, ja ako ne stignem prvi da ubijem arti, popizit ću, hoću kill. 1500 damage-a nije nešto, ali ima 3 arti-a, kad me budu se čekali, bit će teško, ali probat ću da ubijem barem 1 arti. Mada, pošto sam ja najbrži od svih ovdje tankova, ide i ovaj naš mali arti, ali... Trebalo bi da ubijem bar 1. Ako se ne budu udavili, što me ne bi čudilo. Postavljam da su gore. Naravno da nije.
nisu gore, naravno su negdje dole. Evo ga, jedan. Drugi beži, pa gdje bežiš tamo, brate mili? Zašto bežiš tamo? Drugi ili ovdje, ili ovdje gore iza ovog sranja. Reći da je ovdje gore. Dobro, izvukao sam se. 2222 damage-a. 2222 damage-a. 2 kill-a. Dobro, ali toliko znači RNG, koliko me je zajebavao u partiju, pa to nije realno. Ali dobro, izvukao sam se, izvukao sam se. 2222 damage-a, drugi po damage-u. Okej, a evo jedan lik iz one partije sa... Koja ona beše mapa bila? Live Oaks? Mislim da je, mislim da se zove Live Oaks. Gdje nisam uspio da decapujem na vrijeme. Gdje sam loše izbirao. Čili koji je bio T29. Znači napisao, dobro, počeo je da vređa, bla bla bla. Cheater, 65% pobjede je nemoguće, mora da si cheater. Samo sam napisao da može tu istu partiju da pogleda na YouTube kad budem stavio. Ja. Pa i može, neka pogleda, slobodno, jer ta partija sad, pošto snijam sve što postavljam, to treba mnogo vremena da se postavi na YouTube. I, to je snijam sve što igram. Treba mnogo vremena da se postavi na YouTube i... Ovo bre, znači... Ovaj klip koji sad snimam, to će tek da se izbaci za jedno... 10 dana, na primjer, od prilike, možda i više. Svaki drugi dan izbacujem. Kad bi svaki dan izbacivo, bilo bi mnogo lakše, brže bi išlo, ali... Šta znam. Pa, dobro, okej, mapa... Tri art je u platunu, neću da igram za sredinu nikako. Idem na brdo i snipe sa brdo za početak, klasično. Gledam, od heavy tankova nemamo ništa, oni imaju FFA. Imamo 4 artiljeri, oni imaju 3. Nije baš fair, ali okej. I... Oni imaju dosta više TD-ova. Dosta više TD-ova, mi imamo dosta mediuma. Da, znam, ja ću da idem vamo gore. Mada izgleda da ću ja da idem sam. Jao, baš, šta ćeš ti 140 udara radiš? Vidio. Ja idem sam na brdo. Naš 120 kec ide da igra za šumu. 120 kec za šumu. B-chat izigrava spotera pored našeg T49 koji ne izigrava spotera. 3 mediuma na sredini. Ajde, siđem vamo najbuš. I molim Boga da ne pušaju brdo. Ako pušaju, moram skočim dole i jebika. Ajde, sad se namestimo i čekamo da 140 izviri opet. Ti, brate, dođi na brdo. I evo, naši već gube HP od artiljerije. VT pao, super, ekstra, omen tank, manje, znači njihova FA igra tamo, 140 mi na sredini, mi imamo dosta tankova na sredini, oni imaju samo jedan, što znači vjerojatno da imaju dosta tankova na brdu, što znači da ću ja da najebem, ako krenu da guraju brdo, ali opet valjda ovi tankovi sa sredine će nešto gađati, ja sad ne smijem nikad krenuti da spotem uopšte šta je tamo, zato što imaju 2 TD-a pozadi, ako previše krenem tu, oni će da me razvale. 3 artija. Sad je ovo igra čekanja. Ko će prvi da napravi grešku? To je to. To je ono najbitnije u ovoj igrici. Nemoj 140, molim te da izgineš. Spoto je T62, ali... Previše je rizično, samo gornja ploča. Uff, L4 nemam. Bravo, bravo, obrži 140, bravo, care, šta si ti uradio, zašto si toliko zaletio? Vio. Njihov T62. Zajebano.
četvorku, ne mogu da gađam i da je spotovi, morao bi ja priđem skroz 940, ali on je zauzeo jedino mesto bush, dakle možda se gađa, ja bi onda stavio, ohoho, evo ga. Nisam spotovan. Ovo je super ispalo, stvarno super, nije se ugasio uopšte, 4 granate, 1600 damage-a, ali zato je naš 140 mrtav. I još sad izgubio HP kad je skočio dole. A, dobro, ubio sam im. Jedan medic tanka mrtav, sad pa to, 140 nije spotovan. A, jedno ga onaj na sredini, ali nije to taj. Uf, četvorku opet nemam ovde jer je... Samo da je iza nečega, nego... Kad bi se popeo nazad više, mogo bi da ga pucam, ali... Onda bi ja bio spoton od Platona i... Naš bečet! Gde je naš bečet? Dobro, ništa, učinilo mi se da je naš bečet umro. Imao sam ga sad, ali sve to previše je rizičan shot. Mogu sam da probam, a da... To što imam autoloader top ne znači da trebam da pucam kako god stignem. Ohoho! Dink! Puši ga, brate. Hvala na pomoći, ali ja moram da skočim dole. Čudi me da sam preživeo uopšte, mada dingo sam jednom Platona. Sve se vratim opet na brdo, naravno, nego... Izgubio sam HP uz kurac. Znači, oba 140, ne, jedan 140 je gore, drugi je dole. E da, i on se čudi kamuflaži, jer nije me spotao dok nisam počeo da ga pucam. Ooooo... Stvarno si tu. Samo mora se odalji mnogo da bi ja... Jo, vidi ti njega. Jo, koji mozak je četiri. Jo, to, brate. Dođi, dođi, dođi. Stanem kod ovog kamena i čekam kada bude prišao, onda mogu odavde da ga oderem. Samo čekam da priđe. Či 140 ti bi trebao da stojiš gore da spotuješ ako krene onaj 140. Ajde, idem ja gore. Idem gore. Znači, izgubio sam pola HP-a, više od pola HP-a, ali... Jednog FE-a, možda mogu FE-a da dobijemo odavde. Ne mogu, ali ja četvorku mogu. Punim. A, znaš što će treba samo jednom da pogodi tu je četvorku i mogu da ga klipujem. To arti gađa je četvorku. Ajde. Ne bi da primijem shot bez veze, stvarno, jer... Uf, mora ga spotem sad u kurci. Što najgore arti kad gađe ten koji u vodi nema splasha, ako ga pogodi negde pored to neće splasha zato što je voda. I mora da bude direkt. Bravo, bravo arti, bravo, care ekstra. Super, super. Kako ga je probio i zapalio. Super, stvarno, super. Sad će ovde... Ohoho. Dobre, ću opet stavim da punim. On mene ne može da spotuje više. I... Dobro, imam jedan kill. Ali FE njihov i dalje ovamo dole. FE njihov dole, ja to ne mogu baš... Mogu da ga ubijem zapravo. 140 njihov igra agresivno. Ouu, obe. Spotovali me, nisu me spotovali, znači moja prilika da se odaljim sad. To otprilike ovde negde, da prvom da zašim FE-a. Završio FE-a, spotovan sam sad, ali sad oni možda budu leteli na mene. Ko zna šta će oni da urade, nisu u platunu, ali... Ne bi mi očutilo da igraju kao da jesu. Tri granate imam, neću da stanem da punim, nema potrebe. Uhuhu, bežite nazad, a? Bravo! Naravno, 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 naravno. Mada mi bismo i dalje ovo trebali da dobijemo. 4000 damage-a. Što je okej. Koliko naš leopar... Problem je što su nam svi na pošot. Dobro, nisu svi. Leopard je na shot, je 50M, nije baš on je na 3 shota više. Jakpanzer je full HP. T95 je 6 HP-a i sve živo mu je mrtvo, on izgleda da kepuje. Ali, nemoj Leopard da viriš. Idi nazad Leopard, nemoj da rizikuješ. Nemoj da rizikuješ, nemoj da... Mrtav si.
Kako te ne ubije? To što je glup. Ajde Leopard bre, nemoj da rizikuješ, nemoj da si glup. E50M ima HP, E50M može da... Uff, nema HP, on je na 6 HP. Jagdpanzer ide, Jagdpanzer će da završi, ide Jagdpanzer za Top Gun. Mislim da ništa nisam imao na blind ovu partiju, ali... Ok, je bila partija i da, B4 je ubio Leoparda koji nije mrdao uopšte sa one zadnje pozicije gdje je bio spot. Eno ga, Arti, da li to Jagdpanzer završava, ne bi, on bolje da čuva shell za 140. Mada, eno ga, 140. Sad E50M treba da priđe zajedno da ga deruje, jer ovako sad ako on bude trekovan, ako ga ovaj opet trekuje... Uuu, bravo, bravo, i to je ovaj Arti koji, ovaj Arti ima valjda misiju, misiju da ubije 3 tanka 30, jer mislim da je završio sad. Dobro, super partija, vidjeli ste kakva je kamuflaža na TVP-u. Prvo ono T62 sam s 4 shella pogodio, zapalio, nije se ugasio, 1616, nije me uopšte spotao dok sam ga to razbio. Pershinga sam, Patona sam jedan malo dingovo glupo jer je bio auto aim i pogodio sam ga gornju ploču, ali opet nije me spotao kad nisam počeo da ga pucam, naravno proxy spotao bi me kad bi prišao skroz, ali ovako nije mogo da me spotao uopšte. Dobro, imao sam 2000 spotting damage, 4000 ovako, 2 killa. Prvi po XP-u, drugi po damage-u, super, ja sam zadovoljan, dobra partija, nije loša uopšte. Dap, to je to.